Prinosi uljanih kultura su se kretali od 2000 do 4000 kg suvog zrna po hektaru, a prosek za Braničevski okrug je oko 2800 kg suvog zrna po hektaru. Može se reći da je start žetve bio odličan. Dobra količina padavina na početku je doprinela pravilnom rastu, ali zbog dnevnih visokih temperatura došlo je do brzog sazrevanja useva suncokreta, koja je i dovela do smanjenja prinosa. Međutim, bilo je i onih poljoprivrednih proizvođača koji su primenili celokupan tretman, adekvatne agrotehničke mere i oni su imali prinose i preko 4000 kg suvog zrna. Trenutno je aktualna priprema setve uljane repice na parcelama u Braničevskom okrugu. Ono što je sada jako aktualno jeste i veliko interesovanje poljoprivrednih proizvođača jeste priprema i sama setva uljane repice, koja će i ove godine, po našim saznanjima, prošle godine to bilo na 1500 hektara, ove godine očekujemo da će te površine da se povećaju. Jedini negativan efekat jeste, jer sada u ovom periodu, pošto je uljana repica sitno zrna kultura i za nisanja niče kada ima dovoljno vlage za dva dana, kao što sami vidite, u ovom periodu mi nemamo dovoljnu količinu vlage u zemljištu. Ono što je bih preporučila kao savet poljoprivrednim proizvođačima jeste da koji planiraju da seju u sebe uljane repice, da poseban akcenat, posebnu pažnju obrate na predsetvenu pripremu, jer je za setvu kvalitetnu, znači što je jako bitno, kvalitetnu setvu uljane repice, jako bitan taj mrvičasti setveni sloj da se napravi, kako bi seme ne bi otišlo dublje od 2 cm, s obzirom, kao što sam i rekla, to je sitno semena kultura. I ono što još moram da kažem, obavezno je valjanje posle setve, i mogu da seju, otprilike se neki optimalan rok pomeren je zbog ovakvih agrometeoroloških uslova, smatra neki 20. septembar, tako da se prate agrometeorološki uslovi i još uvek nije kasno za setvu uljane repice.